Gdje ste narode, evo igramo brate Roblox malo. Manj, halo. Javi se ovim profesionalnim video. Ćao. Igramo brate malo ovu igricu, ne znam šta radimo u ovoj igrici. Ne mogu da se odlučim gdje hoću da idem, ne znam šta je ovo. Evo Jure, vozim neku pticu, popeo sam se na leđe ptici, ne znam šta je ovo, te naravim sad. Dođi vamo se bijemo. Pa ja sam na nebesima. Ja sam na nebesima, a vi ste dole, vi ste smrtnici. Dođi glave, dođi glave. Oba, sine, znači profesionalno. Znači treba da idem stantove da radim, majke mi. Vidio, ova ptica vre drogira, ne znam šta je. Ubi me! Nešto čime se tu bio taj. Čini mi se da ideš govna. Mišljim da ja letim da je još ubije. Da, dobit ću ja pticu. Daš kurac. Dobiš pticu. Znaš kada dobiješ? Na kurac. Dobio sam. Nemoće. Pa siđi se ptice slepče! Čučni! Ode ptica u vražnju mater, ode ptica sama da leti, gle. Osterem ti, sad si ga najbolj. Samo dođi vam, na jedan šut da te sjebe. Come right here, niggas! Ode brate, lik naš nije ni došao. Dođi, ajde dođi. Hoćeš jedan put samo da te sjebem, pazi se dole. Bog samo tu rej, hop! Dođi siđi dole. A ne smeš? Dođi, Pa ne smeš ti. Pa ti ne smeš kad si pička. Dođi. Majke ti ga. Ma brate, pa dođi kroz mene jebi ga, ne možeš tako. Juri, ovaj čovjek ima isto koji ti, samo što ja sam njega sjebao. Mamu ti jebem da ti ne jebem kevu u pizdu ja raspalo, jebem je usta baš. Evo sam neku sekirao, cijepam drva, nešto sekira sam okrenula. Ja ne mogu tu udarim se. Čekaj probam, mogu da probam tu udarim se, ne stvarno ne znam da li radiš šta. Neću. Ajde bre jebote, ko da će izgubiš dukate jebem te. Kamera je here, gleda smrdljiva kao vedla smrdljiva. Stoji ovdje i čeka da te jebe u biti. A stvarno je smrdljivko stvarno je smrdljivko, treba se prijeti za smrdljivka. Da bude smrdljivko. Ja sam zato pobegao. Ja moram padnem u nedogled. Što? Gdje ćeš izlapljeni? Sine, imam neki budak, pocrneo je, dao sam guru nekom u dupe, ne znam šta je ovo, crn ko vrate katra. Dođi vamo, ti sa čekitiš. Dođi vamo, ba. To, sine. Ljudi, sad ću da prdnem, slušajte ovo. Nije se čulo, vjerojatno od muzike, ali da. Moram smanjiti ovu muziku, mislim da će bude mikrofonija. Nemoj da pucaš s tim. Nešto mi se pojavilo na ekran neka pljuvačka. Ajde, jedi ga na ti. Ti da me pogodiš s tim, znaš kada će pogodiš? Nikad. Znači nikad nećeš pogoditi. Biži! Dođi vam ovaj pljuje vatru, pljuje govna neka. Pao sam bale, kurac. Brš! Bože, tere se upizmano.
Šta? Opa, juče sam stao ovaj, Lucky Block. Ja sam počeo ponovno lupom sto. Znači, polupat ću ga, stvarno, jebote, znači, kupio sam ljudi sto, znači, skoro, a vrate, polupat ću ga, stvarno ne znam. I dobio sam neki potion. Dođi mu ubiješ, Alan. Što? Ma dođi. To! Ubio sam ovog glavnog, halo, ubio sam glavnog ovog. Ovaj što je imao mač, usta ga jebe, mačevska. 10 sekundi, ljudi, ko se meni približi, ja ga ubijem momentalno. Gde si? Evo sam u mom kurtu, šta te boli kurac gdje sam? Dođi vama da mu ubiješ. Ma boli me bravatina, i stiluju. Uzimaj to! Jebe, ljudi, to je to za ovaj video, više Roblox, retko kad se s tim. Ej,